I zdravo ljudi, ovdje Johan, nije bi bio nekoliko dana, a sad ćemo da snijemo novi video. Ali prije nego što kažem o čemu je današnja tema, prvo da pozivam neke druge ljude na Instagramu. Ovako. Danas poz dobijaju Anja Pejović, Kristina Gessenberger i Magdalena. Nevena, Mijana Begović i Milica Marković. Ako vi želite pozdrav u nekom sljedećih videa, samo me zapitajte na Instagramu, imat ćete gore, ne, tu link u opisu ću da ostavim. Ostavit ću vam link mog TikToka, nisam nešto aktivan na TikToku, ali me zapratite i tamo. Sad da počnemo današnju temu. Vidjeli ste po naslovu. Ova tema se zove Od iluzije do stvarnosti. Ispričat ću vam jednu situaciju koja se desila pre 4-5 godina u Beogradu. Nije priča, stvarno se desila. Pa, da počnemo. Pre nego što počnemo ovaj video, samo želim da vam kažem, udarite like i ostavite sub na kanal ako to već niste uradili, da bi dalje počeo da snijem i da bi klipovi bili bolji i kvalitetniji. A sada počnemo. Dve devojke iz unutrašnjosti došli su bore na studije. Nije mi je baš bilo dobro da putuju svaki dan iz daleka. Pa su iznajmili stan u Beogradu i tu su živjeli. Pošto je njihov prvi stan bio daleko od fakulteta, morali su da odu iz tog stana i da nađu stan koji je bliže njihovom fakultetu. Sreća je bila na njihovoj strani jer su našli stan koji je na 10 minuta od njihovog fakulteta. Pozvali su, javio se neka starija žena i oni su je pitali da ima stan za njih, za izdavanje. Ona je rekla da ima, da je stan veoma lijep za dve studentkinje. Oni su dogovorili za smještaj za cenu, ali ta starija žena im je rekla: da li vam smeta moja majka? Devojke su rekle da bakica uopšte nije problem, pa su se uselili. Kad su došli te starije žene, ona ih je uvela u njihov smeštaj, pokazala im je: ova mi je kuhinja, ova je vaša soba. Pored je bila soba koja je bila zaključena. Ta starija žena je rekla da je to soba njene majke i da stoji dugo vremena zaključena. Oni ništa nisu pitali i uselili su se. Prva noć je protekla bez ikakve gore situacije. A i već druga noć nije bila takva. Čuli su da dole u kuhinji nešto lupa. Bili su tu noć uplašeni i nisu ni otišli dole da vide šta se dešava. Ujutro kada su se probudili, sve stolice, sve suđe je bilo razbacano po cijelom stanu. Oni nisu znali šta se događa, pa su sve vratili na mesto kako je i bilo. Pitali su tu stariju ženu da li još neko živi u stanu, osim njih i njene majke. Kaže da ne živi niko više. Treći dan, isto je proteklo, sve u redu. Žena, ta starija, došla da vidi kako su se snašli. Devojke su rekli da je sve u redu i pitali su je kako će da upoznaju njenu majku. Ona je rekla večeras. Oni su tog dana bili dole u kuhinji, spremali hranu,
Jedna devojka se ogledala u ogledalo da vidi kako se sredila kosu. U ogledalu se pojavila neka starija žena. Ostavit ćem isto tu sliku te starije žene, ako je nađem. Ili ostavit ću neku ženu, ali ta žena će izgledati mnogo gore koja je bila stvarno tu. Videli su ženu i ta devojka se uplašila što je videla tu stariju babu i pustila ogledalo na pod i razbila je ogledalo. Ova druga je pitala u prvu zašto je bacila ogledalo. Kaže da je videla ogledalo jednu staru babu. A u stanu nije bilo nikoga koga su oni mogli da vide. I te večeri su opet čuli da se u kuhinji nešto lupa. Ovoga puta nisu bili uplašene, stiže su obi dole i videli su staru babu kako sprema čaj na šparetu. Oni su je pitali razna pitanja, da je ona majka te starije žene, još mnogo drugih pitanja, ali baba nije odgovarala ni na jedno njihovo pitanje. Oni su se okrenuli da nešto vide i kada su se vratili, te babe više nije bilo, a Ringo i dalje bio uključena na šporetu. Oni su sklonili tu džezu sa šporeta i otišli su gore da nastave da spavaju. Opet se čulo lupanje u kuhinji, opet su stišli dole, opet ta baba i dalje bila tu i opet je i dalje spremala čaj. Opet su devojke zapitkivale pitanja, ali baba nije odgovarala ni na jedno moguće pitanje koje su one postavile. Opet je baba u jednom trenutku nestala, a džeza i dalje bila na špaletu. Oni su preslani džezu i odšli da spavaju. Ujutru kada su se probudili, sve je opet bio razbacano, stolice srušene, sto prevrnut, posuđe razbacano po celom stanu, a džezu i dalje bio na šmaretu. A nekim čudom, vrata od sobe koja je bila zaključana sve vreme su bila otvorena. Sam zaboravio da kažem da su oni svaki dan provjeravali je li soba ljučena ili nije. Ali tada, zadnji put su provjeravali, bila je ljučena. Ušli su u sobu, ta starija baba je spavala na krevetu. Oni su gledali kako ona spava i u jednom trenutku baba se podigla, kao da je radila trbušnjake ceo život, i pokazala im prstom da izađu napolje. To je te devojke toliko uplašilo da su u istom trenutku izvratili napolje i više se nikada nisu vratili u taj stan. Sve su ostavile, stvari, knjige, sve što su imali, ali se nikada nisu više vratili u taj stan. To je bio sve za ovaj video. Ako vam se svidio, znate šta treba da uradite. I do sljedećeg videa. Vidimo se.